Tengo que hacer un tiempo de tiempo. O sale un asesor, Capo se crta ljubav, kako? Evo ovako. Uzmeš olovku iz nje i stepu namača srca svih nas i poteku niz reku. Lepše će nas svima biti ljubav, sloga i milin. Kako se crta sreće? I koje je boje? Plave ili ljubiče? Plave jer je svod plav i plavo je kad se raste. Sreće je kad se vole ptice i ljubičice. Sreće je plava i lepa i milo je ti lice. Sreća je možda plava, sreća je možda zelena, sreća je uvek velika i kada je malena. Sreća je oblak na noćnom vetru što jezdi, 100 zvezda može da skine i kao fenjer sa njima da svetli gde god mine. Čista planinski cvetići. Darujmo cvet ljubavi i topline, obojem bojama, radosti i svežine. Nacrtajmo svet što samo dete zna, četkicom zahvalnosti i bojama sna. Bravo. Veli, dajte da se sve veseli, jer podeljena sreća dva puta je veća. Poručemo naše poruke. Ko želi može slobodno da docrta, ko nešto želi da poruči. Pa trebalo bi mi direktori da crta. Može. Gde si? Pa jako. Jako, pokaži našim gledačom gde si. To je on, Neda. Evo je, Nađa. Nisi bilo tog dana. Đole? Gde ste bilo? Traži se. Imamo druga grupa nam je pomogla u crtežima, istog uzrasta. I pozdravimo smo. Evo, mi ćemo vam dati ovo da vam poklonimo. Dobro vam je forma. Da. Krenik se mora da zove. Bravo. Ne da, Nađa, ne stani tako, idi pored Nađe. Eto. Predstavnik skupštine, ona dama tamo, vidite. Možda i znate, ona je